da li je dobro piti vodu tokom obroka? Nije dobro piti vodu tokom obroka zato što se razblaže želudačna kiselina i onda želudac teže vari. Jer mora prvo da upije tu tečnost, pa onda da nastavi varenje. Tako da nije dobro da se pije. Voda se pije pre obroka, ali ne pije se za vreme obroka i posle obroka se ne pije. Tek sat vremena nakon obroka može da se pije tečnost. Znači, ljudi koji se ono gutaju, nežvaću, onda moraju da popiju malo vode da se ne uguše, razumeš, ali nije dobro da se pije voda za vreme i posle obroka, narednih sat vremena. Pre obroka može da se popije voda najbolje jedno 15 minuta pre obroka ili par minuta pre obroka. To za mene važi.